Ideja toga su bile pare. Znači, dobili smo ponudu i nismo hteli da je odbijemo, ali nismo dali dnevnjak. Što je i to bila priča, da to malo ljudi zna. Nismo dali dnevnjak i prihvatili smo nešto što smo mislili da možemo, a ne možemo. To je 2 sata live-a koje ne može niko u Srbiji, ja potpisujem kvalitetno. A Midžić je 2 sata, 3 live-a, ali to drugačiji koncept. Imaš goste, 5 gostiju od kojih ti jedan praviš priču. A ovo naše je bilo napravljeno po uzoru na legendarni Erik Andre show, koji traje mnogo, mnogo kraće. Traje 11 minuta, odnosno spakuje se sve ono što je najbolje. I mi smo hteli da to bude neprijatno, zaista nije nikakvo izvlačenje. Jako smo hteli da to bude loše, ali je obrnulo krug. I postalo je lošije nego što smo i mislili da može da bude. I možda nam nije trebalo, ali ja ipak smatram da jeste, jer kako humor ide u nekom pravcu, možda ta prva epizoda bude legendarna za 10 godina. Nisam pogledao ostale cele, pogledao sam prvu. Prva je sa Đanijem beše, je li Da, tako? i meni je to skroz okej. Okej, Što je najgore? jeste vi napili Đanija ili je sam uspeo To nekako? je u sobstvenoj produkciji realizovano. Tako da, znaš, prešli smo iz nekog humora u gde moraš se prilagodiš tom humoru estrade, koji je, hteli mi to da priznamo ili ne, niži od našeg. Po svakom smislu, kogo šta rekao da smo mi kursađe ili bilo šta, prosto jasna je matematika. I slažem se, nismo odradili ni blizu dobro, ali jebemo mater, izbacili smo 320 skečeva, nek smo 4 epizode usrali do glave, okej. Kako vam ljudi zameraju to danas? Je li ima Ma neki ne koji... zamera više niko, Neće se bre. više niko, a? Ma, brate, blam na netu 2 dana traje, razumeš? Nije uopšte. Mislim, ja sam bio dosta onako, hajde, potrešen, mogu reći, znaš, što smo mi sad to napravili, posle skapirao, nebitno je uopšte. Jer opet smo se vratili sad s materijalom koji je naš materijal i prosto nije nikakav problem. Bitno je da dnevnjak nismo dali. Znaš, dnevnjak je nešto što ide, pa ide u tom smeru i nećemo ga menjati u tom smislu. Sve ovo, možda da napravim još goru emisiju, sporednu. Ste imali neki ponuda još posle toga ili su vas nekako blacklistovali? Mislim da nas nisu blacklistali, jednostavno smo sporazumno raskinuli. I ta četvrta emisija treba bude gost Lepi Mića. Gde smo mi rekli ne, onda su oni rekli pa bolje, onda ni ne. I prosto videli su oni da mi nismo taj kalup, mi smo videli da to nije naš kalup i to je to. Znači, ali kažem. Ali ajde, kad se već desila ta prva, jeste hteli možda nešto promeniti za drugu ili ste baš furali taj fazon do Vidi, kraja? deo nas je bilo da napravimo još gore drugu. Ali onda smo opet sjeli, pa kao, šta je sad pametnije naš? Nismo hteli da se peremo. Nego aj kao napravimo jednu dosadnu, potpuno u tom smislu da čak bude i ružno dosadna. Ova je samo ružna, ali je i te kako dinamična bila. A ova je napravimo samo kao chit chat mali, razumeš? I eto, napali smo i to i videli Ali da... evo, recimo to kad je krenulo, ja znam da je Facebook goreo, Instagram slike, svi živi su šerovali, Ja znači sam to je kasnije vidio jače koja nego je... bilo koja epizoda A Dnevnjaka. znaš šta mi je tu bilo drago? Što sam vidio koliko ljudi to zapravo zna i gleda. Tu sam vidio sve one koji nisu subscribe-ovani i koji govore da ne prate, a znali su tačno i kad idemo i gde idemo i ko će biti prvi gost i sve. To mi je bilo drago. Zato znamo, dakle, 6 miliona na klipu prevara, a imamo samo 300.000 subscribera. To mi je bilo baš drago, kad sam vidio koliki je to feedback bio negativan, ali nema veze. Zapalili smo ga na 24 časa i više, možda 3 Više. dana, 5 dana, ne znam. Prepričavalo se dugo. Ma super. To mi je recimo cool. Ili mi opet niko na ulici nije ništa rekao? Niko nam nije prišao na ulici i rekao, koji ste vi seljaci? Jebo vas, pinki, jebo. Niko mi nije, nikom od Nisu ti nas nije rekli ni prišao. prodao si se Ma i ka, izdajniče? uživo niko. Znači, niko. Nula. Nikom od nas nije. Pričali smo mi par puta ljudi, nam neko nekad nešto rekao. Niko. Jedan momak je nešto prošao i kao, a, braćo na Pinku, i mi smo nešto viknuli u fazonu, 1 milion eura. I onda je on se nasmejao i kao, uglavnom smo dobili čak i pozitivan feedback publike uživo. A kako misliš da je to Pinkova publika prihvatila koja vas nije pre toga pratila? Ma Jeste ne, zadovoljni? ma kakvi, niko to nije iskapirao. Mislim, ne možeš ti tu publiku, Jeste ta kupili tu publika. možda neke nove fanove, neko vas Ma vidio ne, na ne. TV uzgutio, ništa? Jer nije tu bilo nigde toliko eksplicitno da smo mi dnevnjak. Bilo je kao ekipa dnevnjak, kažemo dnevnjak nekom dole koji je odavde ne znam koliko stotina kilometara udalje, ne znači ništa dnevnjak, ko ne gleda to naš. Tako da, pa pogotovo starijima. Pazi, ja nešto gledam tamo po YouTube-u, nama je kao taj
demografija od, ne znam, 14 do 35. Šta nekom od 55 dnevnjak znači? Ništa, bukvalno, znaš. Vidio neke majmune na TV-u i kao, ajde, teraj dalje. Da, preocinam dnevnika. Da.